Fudbalski klub sam osnovao ja sa, u stvari, na moju inicijativu još dva moja drugara sa predstavnicima mesne zajednice tadašnje. To je bilo 1979. godine, ja sam još uvijek bio gimnazijalac. I sad kad razmišljam, deca mog uzrasta i tako idu na vašar, a ja jurim akciju organizacije kluba, registracije i tako. I evo već 42. godina je kako se takmiči opštinska liga, prvo, kasnije okružna. Bili smo i šampioni. Četiri puta smo igrali zonu, nišku zonu, što mislim da je sa našim mogućnostima nešto kao da sada igramo ligu šampiona, jer u futbolu nikad dovoljno sredstva. Nikad, i da ima para, nikad nije dovoljno. Uvijek manjkaju, uvijek se pojave neki novi zahtevi. Guramo koliko možemo, nekad se desi kriza neka, pa se opet reorganizujemo i tako. Borimo se koliko možemo. Ovaj teren smo izgradili tu. Nismo mi gradili, to je građeno preko projekta, to je nama završila opština. Ali smatram da je to nešto vrlo lepo. Ko voli sport, da kažem, veličanstveno, i možda teren trenutno nije toliko iskorišćen koliko bi bilo u moje vreme kad sam ja igrao i kad nije bilo mesta za sve ovde. Ali trudit ćemo se. U planu nam je opet da počnemo sa školicom fudbala koji će da rade ovde. Planiramo tu da stavimo balon preko da može da se radi i zimi. Igramo na ciglani. Teren je, da kažem, uništen totalno od ograde, od prostorija. Nema vode, nema struje, čak su prekidači skidani, kablovi su izvučeni iz zidova, ne znam kome to odgovara, ali mislim da je to nešto strašno, 21. veku tako ponašanje. Prosto ne možemo da zaštitimo, ograda se skida sa strane, mislim. Ali borimo se koliko možemo, teren nije naš, ne možemo da reagujemo. Recite mi, kakva je situacija sa interesovanjem mladih za rad mesne zajednice? Sport je nešto što pomaže mladim ljudima u vaspitanju, u svemu, mislim. Ko se bavi sportom, po meni, ne može da bude loš čovek. I navikne se na neku disciplinu u sportu, da mora da poštuje i druge i sugrađane, i kao što je bilo sa saigračima, da mora zajedno da deluju i tako. I mislim da trenutno u sadašnjem timu mi imamo 30-ak futbalera, mnogi od njih su sa fakultetskim diplomama igrajući futbol. Dobro, mislim, to je totalno amaterski, ali našli su vremena da se obrazuju, da završe fakultete. Tako da je stanje u klubu onako vrlo normalno, ozbiljno. Ozbiljni momci, ozbiljni ljudi na koje uvek možemo da se oslonimo, polako im prepustamo organizaciju kluba. Možda im je to neki početak da se uključe u mesnu zajednicu i u politički život. Zavisi kako ko voli i želi, ko ima kakve sklonosti, ali mislim da će ubrzo većina njih biti sa nama, da malo pojačamo rad mesne zajednice i tako.